Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam salatu sa prepeličim jajima. Pravim jednu sjajnu salatu sa prepeličim jajima. Ova salata inače je bogata vitaminima, znači prava vitaminska bomba, a pritom ova jaja dolaze na kraj. Znači da začine komplet ove vitamine. Koliko su zdrava ova jaja, ne moram da ponavljam, to stvarno svi znaju. Znači dobre su i za malu decu, i za odrasle, za razne bolesti, da se koriste u svakodnevnoj upotrebi, znači koristite ih koliko god želite, nećete pogrešiti. Inače, ova jaja smo dobili od naših prijatelja iz farme prepeličih jaja. Prepa se zove farma, iz Bajine Bašte, pa evo ovim putem ih pozdravljamo. A sada da krenemo na salatu. Dok ja krenem ove sastojke, sve lepo da sredim. Vi se subscribe-ujte na kanal Bakine Vanglice i ne zaboravite da pritisnete zvonce da ne propustite sledeću uzbudljivu epizodu. Imamo celer. Njega možete da rendate, a ja ovako imam, ja mislim da sam vam već jednom prilikom pokazivala ovu lepu ljuštalicu koja može da na žilijen iseče povrće i to je ono što nam treba u ovoj salati. Ali kažem, ako nemate ovakav jedan žilijen alatku, možete da koristite i obično rende, znači rendate kao kad bi rendali jabuke. E sad, količina biće naravno u opisu YouTube kanala ovog recepta, ali prosto možete i sami da odredite koliko od povrća čega volite, znači slobodno stavite. Ja sam ovde otprilike, da kažem, neku 1/4 celera nekog većeg izrendala. E sada to isto radim i sa šargarepom. Znači sečem ga na žilijen ili ga rendate kako god želite. Znači vrlo je jednostavno. Meni se ova alatka sviđa zato što daje baš onako lepe rezance. Šargarepe, recimo krastavca, tikvice, baš bude onako sjajno. To jako lepo izgleda kada se sve izmeša, pa baš je zbog toga i volim. E, sada ćemo da dodamo i tikvicu. Ja mislim da sam već jednom prilikom pričala, nemojte da uopšte se brinete, slobodno tikvicu rendajte u salatu. Ona se može jesti i sirova, znači ne morate termički da je obrađujete, nećete uopšte pogrešiti ako je izrendate, iseckate na kockice i konzumirate svežu. E, kada smo iseckali to povrće, sada isečemo neki paradajz, 2-3 paradajza koliko želite. Meni ovde ova glavica paradajza baš velika, pa mislim da će mi jedna biti sasvim dovoljna. Na neke manje kockice paradajz sečemo. Sad ubacujem paradajz takođe u salatu. Kažem, količina sastojaka prosto zavisi od vas samih koliko želite da vam bude, da kažem, velika ova salata. Sada stavljam i zelenu salatu. Isto ću da je isickam na rezance, recimo. Možete i malo sitnije, možete naravno da koristite i rukolu, možete da koristite i iceberg, bilo koju zelenu salatu, nećete pogrešiti. I sada ću da stavim i jedan avokado. Jao, baš je divan avokado, možete da vidite kako se lepo odvaja ova koštica, znači čak ne moram ni kašikom ili nožem da je vadim, znači fenomenalno. Ovo mi je najdraža stvar kada kupim avokado, a avokado je dovoljno mekan da mogu da ga odmah koristim. Najgore mi je kada hoću nešto da pravim od avokada i dođem u prodavnicu i svi avokado tvrdi, znači katastrofa. E sad ćemo da izvadimo, pogledajte kako se lako vadi, znači savršen, bukvalno savršen avokado za šta god vam treba. E tako. Sljedeću stvar koju ćemo da uradimo, salatu ćemo ovako malo da posolimo. Stavit ćemo malo limuna.
slobodno iscedite jedan ceo limun. Nemojte na limunu da štedite, samim tim vitamin C znači ekstra. Super će biti vitaminska, slobodno stavite, naravno ako ne volite baš toliko da vam bude kisela, vi baš ne morate ceo, ali nećete pogrešiti apsolutno. I naravno maslinovog ulja. I sad ćemo tu salatu da promešamo, da nam se sjedine. Pogledajte vi ovu raskoš boja. Šargarepa, predivne boje. Avokado, tikvice, znači zaista onako prelepo. Samo malo da operem ruke. Sada idemo dalje. Sada stavljamo feta sir koji ćemo da sečemo na kockice. Njega stavljam od gore. Ovo je stvarno jedna prava obrok salata. Meni je ova salata baš onako jedna letnja varijanta, dok nam je još leto tu, nažalost, vrlo brzo već odlazi. Sada dodajem prepeličja jaja. Pogledajte kako su slatka. Još kad ih presečete, pogledajte ovu minijaturu od jaja. Takva mala minijatura, a puna zdravlja. I stavljamo jaja preko salate. Ja ne mogu da odolim. Nemojte mi zameriti. Ukus je odličan. Uopšte nemojte da mislite da sad ima neki drugačiji ukus. Jaje, jaje. Ali ovo je čak i lepše ovako malo. Pa zamislite deci ono kao za doručak. Ja ne znam koje dete bi odolalo ovome. Znači, deca neće da jedu jaja. Kupite im prepeličja. Pogledajte kako su slatka. Prvo što izgledaju ovako na oko mnogo lepa, a drugo stvarno, znači njihov ukus je isti koji obično jaje, drugo stvarno su zdrava. Pritom danas na tržištu stvarno imate gde god hoćete da kupite prepeličja jaja. I uopšte nije sad neka, da kažem, cena da se zbog toga snebivamo i ne koristimo ih. Za ovu količinu sastojaka koju sam vam rekla, ja sam iskoristila 12 prepeličjih jaja. Pogledajte kako su slatka. E pa eto, izvolite salatu.